Viđaj ovog policajca, sad ću mu sva rebra izvaditi. Daj mali, šta si ti došao ovamo? Došao sam da ti izvadim rebra, sva što imaš. Šta si rekao? Uhapšen si. Da je uhapšen, a? Ćete zaklati, jel ti jasno? Viđaj policajca, napravit ću bosansku župu od tebe, haj! Ma viđaj Dido, hoš da i te zaklanje, a? Aj na noć! Sad će ti mali da vidiš svog Boga. Kuk sprnodi, isti je ugrao. Oj, me li prležam. Dide, hvala ti mnogo.